Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste pristali na ovaj intervju za Mačo Info. Kao prvo, neizbežno pitanje. Da li ste prvi put danas u Bogatiću i u Mači? Prvi put smo u Bogatiću. U Mačvi nismo prvi put, bili smo u Šapcu. Ako je to Mačva. Tako da, evo, uvek prvi put i uvek izazov, volimo kažem da dođemo u mala mesta, jer na neki način to je neki naš put da nas ljudi čuju uživo, jer sve ono što ispričamo, sad što pričamo, što pevamo preko medija, to nije ono što ljudi stvarno dožive u jednom ambijentu, ovo je pravi ambijent za koncert. Vaš zaštitni znak je dvoglasno pevanje. Izvodite muziku starih zapisa Srbije i Balkana. Kako ste koncipirali večerašnji nastup? Hoćemo li imati priliku da slušamo neke od novih pesama koje ste obradili, a koje ćete večeras, na primjer, izvesti prvi put? Pa nećemo sigurno nešto izvesti prvi put večeras, ali bit će tu puno pesama kroz celih nekih 25 godina, koliko smo, da kažem, na toj sceni muzičkoj. I koncipirali smo ga na taj način da u okviru samog programa budu možda i dve, tri malo poznatije pesme široj publici, da bi ona shvatila kako funkcioniše taj naš dvoglas i kako Ratko i ja to radimo. Koliko ste upoznati sa starim mačvanskim pesmama i možemo li u budućnosti očekivati da će se neka od njih naći na vašem repertoaru? Pa iskreno da budem, nismo toliko upoznati, ali uglavnom radimo zapise sa Kosova i Metohije, Miodraga Vasiljevića, jugoslovenski folklor, čuvena knjiga je objavljena 1947. godine. Zatim radimo dosta iz Makedonije, nekad odemo i do Dalmacije, nekad se pronađe neka sedalinka, ali to je taj neka južna Srbija, je neki naš kao i zapadna Srbija, dakle mi dolazimo. Što ne znači da nećemo u nekom trenutku prepoznati nešto što ćemo. Što ne znači da u nekom trenutku neće, ovdje će se zapevati večeras jedna pesma Drini, tako da bit će to neka veza sigurno. Večeras će biti. Oživljavate pesme koje su bile zaboravljene ili sačuvane samo u fragmentima, a neke samo u sećanju naroda. Je li ih je bilo teško vratiti u život? Znači, ostati na izvoru, a dati im novu emociju. Dajući im izvorno značenje sa jedne strane i novu emociju i energiju sa druge strane. Da li to svesno kombinujete prošlost i sadašnjost ili se prepustite emocijama pa gde vas odvedu? Pa mislim da je sve to na nivou nekog nesvesnog stvaranja, a mislim svesno je izvođenje, ali nesvesno je stvaranje, tako da je to neka kombinacija prepoznavanja tog nekog unutrašnjeg zvuka prošlosti i to nekog sažimanja sa današnjim vremenom. Znači da je to u nekoj korelaciji i naravno bez te emocije te pesme ne bi ni nastale, a tako onaj koji ih tako na taj način pročita, ne mislim tekstualno, nego muzički, onda ih on može uvesti u sebe i onda prepustiti se publici i publika će to sigurno osjetiti na taj način kako je Ratko doživljamo ne samo pesmu nego i muziku uopšte. Ne bismo se stavljali u okvire stare samo muzike, ona jeste taj neki inicijalna, ja kažem, kapisla za nas dvojicu da na neki način prepoznajemo univerzalni kvalitet. Jer je kroz tu muziku koja je prošla taj veliki filter vremena opstalo i ostalo ono što je danas važno. Sigurno da svako mesto gde ste nastupili ima svoju posebnost i draž. Koje je to mesto na kojem biste želeli da nastupite, a da još niste imali priliku? Pa, sigurno da su to neki antički amfiteatri, sa jednom prirodnom akustikom i sa velikim brojem ljudi koji u jednom prirodnom ambijentu kamena i neke starine kakva je ova muzika može da se doživi potpuni doživlje svega. Sigurno da su nam sakralni objekti bliski, na zapadu dosta često nastupamo u crkvama, tako da je tu ono gde se u stvari najbliže može doživjeti taj zvuk dvoglasa koji nas dvojica uporno gajimo. Tu biste, a negde posebno, baš. Pa evo crkva večeras u Bogatiću. Hvala na tome. Nastupali ste širom sveta. Gde ste osjećali najveću emociju između vas i publike, fluid, taj energiju, a da nije u Srbiji ili naše, ne Republika Srpska, naše okruženje, ne, nego, znači u svetu. Svuda u svetu je to prepoznatljivo na nekom drugom planu, nekom drugom nivou, nije potrebno da ljudi razumeju tekst da bi razumeli ono što vi muzikom njima govorite, tako da je ta, govorio sam u prethodnom pitanju vašem o toj univerzalnoj vrednosti nečega gde se to prepozna i ta emocija se jednostavno kod ljudi, svaki čovjek je svuda isti. Pa suštinska stvar što oni prepoznaju umetnost,
Da li je to, stara muzika je samo povod i ona nosi neki zapis, a vi taj zapis morate da negde napravite ga, pretvorite ga u umetnost, date svoju emociju i oni prepoznaju vrhunsku umetnost. Tako da, najinteresantnije nama kad kažu da su Švajcarci hladni, imamo tamo najuzbudljiviju publiku. To je, mislim, nešto što je posebno. Tako da, ne postoje granice od Korzike pa do Amerike, uvek je to bilo nešto posebno što su čuli, nešto potpuno drugačije. Za koju godinu biste mogli reći da je početak vaše karijere, ali ozbiljno bavljenje muzikom? Znači, za koju godinu se možete vezati? 90-ih, tu otprilike? Pa to, ono, kad se pojavite prvi put na nekom javnom mediju, to je kao neki pokazatelj. Mislim da ne postoji godina, već postoji taj neki period nastanka i stvaranja toga što radite, tako da, ne bih rekao da taj dugi niz to već traje 25 godina, da ne pričamo o tom periodu horske muzike u kojoj smo dugo bili, zbog toga nam je drago što večeras nastupamo sa horom, da je izuzetno bio važan i značajan, tako da svaka godina i svaki neki period obeleženi su sa podjednakom važnošću. Ali sigurno da prvi početak, znači prvo pojavljivanje na televiziji Beograda 1922. u emisiji Od srca srcu, to je prvo javno pojavljivanje na državnom mediju, a prvo naše izdanje 1928. jeste u stvari otvaranje vrata stare muzike i pojavljivanje naše scene. Da, Čuvari sna. Jel sanjate i dalje sani? Apsolutno. Uvek se sanja. Uvek se. Sve dok imate san, vi imate život. Život ima smisla. Kad nema sna, onda nemaš smisla. Talenat ne razbacujete na lažno zvezdano nebo kojima zatrpavaju tabloidi i to je još jedan dokaz za čisto, iskreno, iz duše, da radite iz duše to što najbolje znate i najviše volite. Da li vam je bilo teško da se oduprete takvim pritiscima i ostanete samo svoji i narodni, pogotovo u tim vremenima? Znači, ti koji su napravili te neke, kako vi govorite, neke tabloide, mi takvim ljudima uopšte nismo zanimljivi. Što je neke prednosti. A onda i taj neka publika koja nas voli ne čita tabloide, tako da to je jednostavno začarani krug. S jedne strane je jedan otvoreni krug sa naše strane. Pa nije naš cilj bio da se bavimo muzikom da bi bili poznati, nego da se bavimo onim što volimo i što najbolje znamo da radimo. A sve ostalo je posledica. Danas imate mnogo ljudi koji uopšte nemaju razlog zašto se bave nečim. Ne mislim na muziku. Tako da, niš čega ljudi prave neke karijere lažne i tako dalje, ali nije to naš posao da komentarišemo šta drugi rade i da se bavimo tima. Naš posao je u stvari da budemo uvek bolji od sebe i da prenesemo tu emociju ljudima na koncertu, da probudimo vrlinu i ukoliko smo svi bolji posle tog koncerta, onda je to sve imalo smisla. I neizbježno pitanje o horu Mačvanski. Nešto je tom horu Mačvanski. Pa sigurno da je ovo jedan mali jubilej, 5 godina hora Mačvanski, s obzirom da nema ni muzičke škole, kako sam upoznat ovdje i tako dalje. Mi smo počeli u horu, znamo šta znači taj rad i entuzijazam tih ljudi. Sigurno da naš dolazak jeste u svakom slučaju podrška u svakoj strani u današnje vreme. Kad postoji hor, to je velika stvar. Mačva Info zahvaljuje braći Teofilović što su nam omogućili da ih i na ovaj način predstavimo Mačvanima.